plinu i neko spavanje u određeno vreme. To znači, znači da moramo i pod, znači da čistimo, znači ako ćemo red, tu svuda može, mora da bude red. Morali bi da spavamo na podu, da postoji ovde neki red. Ovde red ne postoji. Ne postoji red, prvo ne poštujemo jedne druge. Red ne postoji ovde na podu, koji je jezivo štrokav, ne postoji u kuhinji, koji je jeziva, ne samo u spavanju i slično, ne postoji u štali gde su nam životinje na samrti i slično. Znači, ne postoji red u cijeloj zadruzi, tako ne može red da postoji ni u spavanju, ljudi. Znači, opustite se i nemojte više da prigovarate drugima i doviđenja. Znači, ko kad hoće da spava, nek ide da spava.